I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo raditi i dalje one serijale koje smo nastavili, serijal moje reakcije na Serbijanovu pesmu koju je on snimio, ili inače to je Ligu Ligu, kanal ponovo. Tako da, hajde počnemo. Ligu Ligu. U džepu džeparac zvecka. Odmah da kažem kako... Čekaj. Na plaži kule od peska. Oko mene gužva i vika. A ja nemam čime da se slikam. Mislim da je Serbijan postao ogromna budala. Dakle, lik želi da se slika, a nema čime. What the fuck? Mama mi je sakrila tablet. Pa nije ni čudo što ti je sakrila tablet. Pa se po glavi češka. Uzet ću tatin telefon. Biće katastrofa teška. Dakle, uzeo je tatin telefon i bit će katastrofa teška. Dakle, lik hladno, odmah na početku pesme vidimo da je nenormalna. Dosta je bilo dosade u gradu. Idem na more da pijem limunadu. Jao, ide na more da pije limunadu. Kako lijek da pije? Možeš i u kući da piješ limunadu, jebote, kupiš limun i napraviš limunadu. Dok u moru plivaju ribice, na telefonu igrat ćemo igrice. Dakle, tebe zanimaju ove igrice. Kako plivaju ribice dok ti igraš igrice? Pa si ti dole kod njih pa igraš igrice? Dosta je bilo dosade u gradu. Idem na more da pijem limunadu. Ova pesma već znate kako će se završiti. Možda, ko zna, ne znam. Dok u moru plivaju ribice, na telefonu igrat ćemo igrice. Budalo jedna. Vidim da po telefonu igraš Minecraft, vidi. Ubijate zombi. To je sigurno. U džepu džeparac zvecka. Na plaži kule od peska. Oko mene gužva i vika. A ja nemam čime. Sad sam još provalio da je baš prikladno obučen za more. U dukserici i u donjem delu, to je sigurno. Da se slikam. Mama mi je sakrila tablet. Pa se po glavi češka. Uzet ću tatin telefon. Biće katastrofa teška. Dosta je bilo dosade u gradu. Idem na more da pijem limunadu. Dok u moru plivaju ribice, na telefonu igrat ćemo igrice. Dosta je bilo dosade u gradu. Idem na more da pijem limunadu. Dok u moru plivaju ribice, na telefonu igrat ćemo igrice. Neverovatna pesma. What the fuck? Ova pesma je najgora od svih pesama od Serbijana. Dakle, Serbijane, sad ćete ovo gledati mojim očima šta ja pišem u komentare. Čekaj, ovdje ovako.
Evo, možete vidjeti ovo kad gledate ovaj snimak, da sam ja napisao ovakav komentar i lajkat će se mi komentar. Dakle, a ovo dislike. Ali, ljudi, dakle, pesma je, melodija pesma je dobra, ali pesma nema veze s vezom. Dakle, pesmi se ništa nije svidjela, pesma nema veze s vezom, kao što sam rekao. I stvarno, neću više nikad puštati ovaj Ligu Bre, stvarno radit ćemo neke Sunđer Bob reakcije i te gluposti. Tako da, ljudi, hvala što ste pogledali klip, nadam se video, ako jeste, ostavite like, share, komentar i subscribe. I mi ćemo se vidjeti u neki od epizoda istih, i mi se vidimo u neki od narednih epizoda ovih reakcija. Pozdrav!